Ne. Mi ne jedemo druge životinje i točka. Hajde, leti, budi se nabran. Vrapčiću moj. Do mene. Ej, di ćeš ti? Ne rješava se tako problem. Nije ni čudo da si sama. O, ma daj, molim te, ko da drveću pričam. Kažem da će vegetarijanci, a ti na to grrrr. Kažem, mamo popričati, kažeš grrrr. Kakva je to komunikacija? Puhanje, to je tvoj odgovor na sve.